Znači, to je, to su ti, pa dobro, ti beše pravi, ima ti jedan deo. A to ti je kao sada se ne ima ovaj svinja, ovaj mangu. Ima, ja to je nekad bilo. Mangulica je mangulica zato što, što jede i sve je propala. Pa ne znam, imao i oni tamo, ne. Ne, mangulica je prava, ne si pušten, pa sad sad ne bi imao. Ne bi bilo, ne bi bilo. A kad je ona u svinju, mangulica bi ovo sam kupio. To da nema svih pečeja, to nekako bi bilo. Svih pečeja je to komplet renovirao. Zamak ovaj, zamak je bio haos. Pa moramo, pa možda će nas prodati nekome, ali... Mi. Нам колица. Centar je više.
Проверено. Vratno smo došli.